Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu pravimo opet giveaway za petarde. Danas je 21. decembar. Giveaway traji, brate, do 27. 6 dana. Znači, 27. radimo izvlačenje. E, prošli giveaway se završio juče. Vidjeli ste ko je dobio, ko je vlata dao giveaway. Vidjeli ste dobitnik ko je. E, znači, danas pravimo novi giveaway. Prvi giveaway, prošli put koji juče izvučen ima, je dobio dobitnik 20 kutije pirata. E, a sad radimo sa 50 kutija. Sad dajmo 50 kutija pirata. Ja mislim da je ovo najveći giveaway, znači nisam video veći. Trenutno ovdje kod nas. Nisam video veći giveaway, znači 50 kutija pirata. To je koliko? 5000 petarde. Napravite rafala s 5000. Se izrokate, brate, ko nema god. E, ovako. Šta je potrebno da bi vi učestvovali u giveaway? Potrebno je kao i prošli put. 5 stavki, samo što sad dodali još nešto malo. Znači, 5 stavki. Da se subscribe-ujete kod mene na kanal, na Trollfloss, da se subscribe-ujete kod Giza na kanalu, da lajkujete objavu na stranici koju ćemo staviti u linku u deskripciji, znači objava za giveaway, lajkujete, komentarišite i šerujete, podelite, znači isto kao i prošli put. Znači, u deskripciji imate Instagram, moj Instagram, imate Gizin Instagram i naše Facebook profile. Znači, moj Facebook profil je Gizin i možete tamo da nas zapratite i na Instagram. Može se desiti da mi iz Instagrama budemo izvlačili dobitnik, nikad se ne zna. Znači, eto šta treba raditi, to ćemo sve da stavimo u deskripciju, znači krenete po red i sve to ispratite iz šta već im izlajkujte, šerujete i vi učestvujete u giveawayu. Znači, neko od tih par stavki koje budete uradili, mi ćemo da izvučemo dobitnik. Znači, da ponovimo. Stavit ćemo status, to je sliku, ali to je status, da, nebitno. Znači, bit će link u deskripciji, pisat će status za... status za giveaway. I odite na taj link i otvara vam Facebook. E, tamo na Facebook to što vam otvori, lajkujete, šerujete i komentarište ime kanala. Znači, komentar treba da bude ime kanala sa kojim ste prijavljeni kod mene Giza. Da bih mogli da vas izvučemo tako. Znači, te tri stavke, znači za taj link. Te tri stavke, znači, lajkujete, šerujete i komentarište. Pretplatite se kod Giza na kanal, pretplatite se kod mene na kanal. Zapratite nas na naše Facebook profile i na naše Instagram profile. Imate sve u deskripciju, znači ne možete da pogrešite, bukvalno, znači ne možete da uradite, sve je tu ispod, u deskripciju pogledajte, brate, sve, izrokajte sve što treba i imate šancu, upadajte u bubanj da budete izvučeni za 50 kutije ove petarde, brate, kako bih ja izrokao malo, ja sam rokao malo više, tako da sad ću ovo da prepustim nekom drugom da roka. Ništa ljudi drugi, znači koliko smo rekli, traji, toliko i toliko dana, ne znam koliko, 7 dana, do 27, 6 dana, da, 6 dana, giveaway traji 6 dana i tad izvlačimo, brate, iz nove godine mi trebalo dobitnik da dobije to. I to bi bilo to, znači da napomenem, znači giveaway važi za sve države, znači šaljemo svuda, samo bi to treba da iskomentarišete sve i čekate da vidite da ćemo da izvučeni. I to bi bilo to, ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj klip i nadam se da vam se svidio ovaj giveaway što radimo. I vidimo se u novom klipu, ćao.